pričaju ljudi, nešto ljudi, ja trezam kolima. Nešto, e, zove Miki, sedi, sedi. A, hvala Viki, ovo je za mene, jel? Da, i ovo je za tebe. I ovo je za mene, aj čekaj, aj prvo ovo ću ovo, jel mogu ovo prvo da otvorim? Otvori šta želiš. Hvala, brate moj, dobrodošao na moj rođendan, nadam se da se lepo provodiš. Jest. Brate, moraš za mene uhvatiti sišu. Nema. Nema. Dobro, i ovo. Okej. Ooooo! Čekaj, čekaj. A vratiš ga na alkohol, šta je? Jel ovo domaća? Domaća, stara od mog pokojnog dede. O, koliko godina stara? 40 godina! Oćemo, morate popijemo poslije da nazdravimo. Domaće rakije, Miki, ajmo aplauz, ajmo aplauz. Bravo, bravo, bravo. Hvala, Miki, brate, ne trebam kesare, ćemo do sada je pocepamo. A imamo još jedan poklon, a to je, mame, zajebaš. Pirotski kačkavaj! Pirotski kačkavaj! Gle. Burazeru, gledaj ovo. 3 kila. 3 kila, brate, ispoštovo. Pričali smo o ome, Miki je ispoštovo, dono je pirotski kačkavalj, original. Ajmo aplauz jedan za Mikija. A, konovar! Konovar! Dođi, kačkavalj, brate, da nam narežeš uz meze, brate. Živa istina. Živa, Miki, brate, hvala što si došao, ljubite, brate. Izvoli, brate, odradi ga tamo na ono tvoje, znaš, sitno kao maksiju. Ajde, prava stvar,